Danas obeležava dan interkulturalnog dijaloga, tim povodom organizacije Interkultura Srbija priredila je dešavanje zanimljivo na gradskom trgu u Aranđelovcu. Sa nama je profesor engleskog jezika u Aranđelovačkoj gimnaziji i volonter interkulture Ljiljana Popović. Pa eto, recite nam nešto više o današnjem programu. Svakog poslednjeg četvrtka u septembru, što je danas, obeležava se dan interkulturalnog dijaloga, tako da evo već po osmi put i naša gimnazija i opšte ogranak interkulture u Aranđelovcu uzima učešće u ovoj aktivnosti. Danas smo se okupili ovde da se prvenstveno predstavi organizacija gradu, da prikažemo aktivnosti koje inače obavljamo u toku cele godine, a i da se predstave učenici koji su ove godine na razmeni kod nas, a to su Džemile iz Turske i Enrique iz Meksika. Oni su danas ovde raspoloženi da razmene svoje iskustva sa građanima, sa mladima, a takođe su i volonteri interkulture ovde, koji su pripremili raznorazne aktivnosti da animiraju građanstvo i da na taj način predstave svoje programe, ideje, ciljeve itd. A ideja i cilj interkulture je spajanje mladih ljudi prvenstveno, negovanje tolerancije, dijaloga, razumevanja među ljudima, sve ono što nam je neophodno u današnjem trenutku i u današnje vreme. Koliko su mladi danas zainteresovani, evo vi kao profesor u gimnaziji da nam kažete, koliko su zainteresovani da učestvuju u ovoj interkulturalnoj razmeni? Jesu zainteresovani. Ja mislim da je gimnazija već postala prepoznatljiva po toj upravo interkulturalnoj razmeni i da učenici već prvog razreda kad dođu u školu, oni se prvo raspituju o tim razmenama, o mogućnostima i jednostavno imaju želju i dovoljno radoznalosti da upoznaju druge kulture, da putuju, a isto tako i da prime učenike iz drugih zemalja, jer to je isto jedan od programa interkulture, odlazak učenika u inostranstvo na školovanje, a isto tako i primanje učenika iz inostranstva kod nas, kao što su, evo kažem, Džemile i Enrique kod nas. A naši učenici koji otputuju posredstvom te razmene u inostranstvo, da li im je potrebno mnogo vremena da se prilagode tamo, kako sve to funkcioniše? Pa evo, juče smo na prezentaciji u školi koju smo imali gledali video snimak učenice koja je trenutno u Americi na razmeni, koja je iznala svoje iskustva. Počela je time da rečenicom bukvalno, ako mislite da je lako, nije lako. Međutim, navodeći kasnije svoje iskustva i sve ono što je se dogodilo, ljude koje je upoznala, sva ta nova iskustva koja je stekla, zaključak je da vredi tog truda. Naravno da u početku nije lako, ali svi se vrate prezadovoljni i svi se vrate mnogo odrasliji, zreliji i spremniji da se uhvate u koštac sa mnogim životnim problemima i uopšte situacijama koje ih čekaju u budućem životu. Sa nama je studentkinja Tijana Marjanović. Tijana, kakva su tvoja iskustva u razmeni učenika? Ti si učestvovala dok si pohađala gimnaziju ovde u Aranđelovcu. Ja sam u četvrtoj godini otišla na razmenu u Norvešku. Pre toga smo ugostili učenika iz Italije na godinu dana i pre toga smo ugostili učenicu iz Rusije na 3 meseca. Zašto si se ti odlučila da učestvuješ u ovoj razmeni učenika? Šta je bio tvoj motiv? Moj motiv je bio da upoznam drugu kulturu. Imala sam pre toga iskustva da radim sa učenicima koji su ranije bili kod nas u Srbiji ili koji su putovali iz Srbije u inostranstvo i videla sam kako su oni se srodili s tom drugom kulturom, tamo dobili neku svoju porodicu i naučili taj jezik, pa sam želela prosto da i ja imam porodicu negde sa strane i da imam mogućnost da se vratim nekada negde u neku drugu zemlju. Kako je proteklo tvoje upoznavanje sa norveškom kulturom? Odlično. Ja sam posle moje razmene bila u poseti kod njih 2 puta i ovog leta i dalje smo u svakodnevnom kontaktu. Kako je bilo tamo uopšte? Kakvi su tvoji utisci o toj zemlji? Jedan od stereotipa je da su Norvežani veoma hladni ljudi. Ja bih rekla da ne. Ne znam da li sam imala sreće da stvarno naiđem na takvu porodicu i na takvo odeljenje, ali zaista mene su prihvatili kao člana porodice i stvarno možda su i topliji od nekih ljudi u Srbiji. Ti si imala priliku i da razgovaraš sa onima koji su takođe putem razmene učenika došli u naš grad. Kakvi su njihovi utisci, kako oni reaguju ovde na Aranđelovac i ljude?
Generalno, sva deca koja dođu u Srbiju su jako oduševljena. Ono što njima uvek nekako zapadne za oko je da kažu da Srbi nisu ponosni našom zemljom i našom kulturom i da nisu svesni čime sve imaju da se ponose i uvek su oduševljeni, uglavnom nam se uvek vrate, čak i iz nekih daljih zemalja poput Meksika, Tajlanda i tako dalje. I da kažemo, šta bi bio tvoj savet svima onima koji sada razmišljaju da li da učestvuju u ovom programu, zašto bi ti savjetovala da to učine? Ja kažem da po svaku cenu, čak i ako, ja sam otišla u četvrtoj godini i svi su se plašili da možda neću završiti srednju školu na vreme, da posle neću ni fakultet moći da upišem, čak i da se to dogodi, mislim da je ova razmena jako vredna, zato što čovek ima mogućnost da odraste za godinu dana, što bi možda ovde u svojoj komfortnoj zoni odrastao za 5 godina. Tako da mislim da stvarno vredi dosta žrtve, svakako je jako teško, ali na kraju se isplati jer se osjećate mnogo jače i kao da možete dalje da nastavite. Nisam te pitala da li si nešto naučila od jezika. Pošto smo imali učenike iz Italije, sada govorim italijanski, zbog norveške govorim norveški, u školi sam učila španski i naravno engleski, tako da to je dovoljno za sad. Svoje iskustva i utiske sa nama su podelili i Enrique iz Meksika, Lorenzo iz Italije i Džemile iz Turske. Kažu da su u našem gradu stekli puno prijatelja. Ovde je prelepo, Srbija je potpuno različita od Meksika. Uostalom, Srbija je na jednom kontinentu, evropskom, Meksiko na drugom, američkom. Hrana je skroz različita, ovde su jela hladna, u Meksiku su vrela. Ovde je super, ljudi su dobri, u školi je odlično. Teško je biti učenik na razmeni, napustiti porodicu, svoju zemlju. Srpski je težak, ali imamo dovoljno volje. Deo svoje kulture donesemo ovde, deo vaše usvojimo. Srbija i Turska se ne razlikuju mnogo, ljudi su slični. Vi imate dva pisma, što je baš teško savladati, ali ima sličnih reči, jastuk, jorgan, kafa, makaze, komšija. Jastuk, jorgan, kafa, makaza, komšija.